Pirotski Radnički je veliki klub, to ću vam potvrditi. Skoro svi koji su igrali za Bele, jedan od onih koji nije zaboravio Pirotski Radnički je Vladimir Petković, koji trenutno živi i radi u Londonu. Za mlađe kategorije Radničkog obezbedio je vrednu donaciju u opremi i pratećim rekvizitima renomiranog brenda Nike. U ime aktualnog rukovodstva Radničkog na donaciji je zahvalio predsednik Bratislav Ćirić. Pre svega značajna donacija za naš klub i uopšte za fudbalski klub Radnički od momka koji pre nekih 20 godina branio boje Radničkog, koji danas živi i radi u Londonu, koji je preko svojih sportskih prijatelja, kao što ste rekli, Nine Pečića, čuvenog, evo danas prisustvujemo uručenju te donacije. Ja zaista u ime ove dece i za mene koje vredno treniraju, u ime uprave kluba, se zahvaljujem Vladimiru Petkoviću na ovoj vrednoj, a opet kažem, pre svega značajnoj donaciji za naš klub. U to ime mi, u skladu sa našim mogućnostima, poklonit ćemo Vladimiru jedan dres fudbalskog kluba Radnički, aktualan dres u kom igraju seniori. Evo možemo da vidimo danas i sve selekcije Radničkog, da se seće i da zna da uvek u ovom gradu i u ovom klubu ima prijatelja. Pod znacima navoda glavni vezni igrač da se ovaj transfer realizuje bio je legendarni sportski radnik Ninoslav Pejčić, koji je bio sekretar Radničkog u vreme kada je Petković igrao za Radnički. Meni je veliko zadovoljstvo da danas evo mogu da uručim jednu skromnu donaciju, kako on to kaže. Ja mislim da nije baš skromna, da je tu dobra garnitura tih dresova za mlađe kategorije. Često sam u kontaktu sa njim, on živi i radi u Londonu, ima profesionalni svoj radni odnos, ali radi i sa mlađim kategorijama, ne može bez fudbala, i njegov sinčić mali isto tako trenira. Direktno iz Londona je poslao do Beograda, moja je bila obaveza da to preuzmem, preuzeo sam i dopremio ovde, i drago će mi biti da se ova deca raduju, da znaju da je to poklon iz Londona od Vladimira Petkovića, bivšeg našeg igrača. Da podsjetimo, Vladimir Petković je igrao za Bele sredinom 90. godina prošlog veka, u vreme kada su dres Radničkog nosili Jestrović, Gruber, Pavlov, Vozdenović, Kežman, Sokolov i Gnjatović. U Londonu ima dosta naših zemljaka, tako da treba reći da se prate igre Radničkog. Prate se i jedan naš zemljak iz Poljske Ržane ima kafanu baš u tom delu, kraljevskom delu Londona, to je deo gde je i fudbalski klub Fulham, gde je naš Mitrović, gde je Matić često gost te kafane, druže se i sarađuju, prate Radnički. Specijalno za ovu priliku sve mlađe kategorije fudbalskog kluba Radnički na terenu glavnog stadiona. U ime trenera mlađih kategorija na donaciji je zahvalio trener Petlića Milan Tošić. To je jedan dobar gest i zahvaljujem se u ime svih ovde trenera i deca. Zahvalio bi se i rekao bi nešto za upravu. Dobili smo nove lopte, dobili smo novu opremu, počinje to da funkcioniše, treneri dobro rade, svi smo zadovoljni, stalno smo u kontaktu i mislim da skreće na bolje i od ove deca ovde koja treniraju očekujemo da rade kao što sad rade, da posećuju treninge, imaju od koga da nauče, imaju od koga da vide, i nadam se da će da ova škola iznedri sigurno za 2-3 godine desetak prvotimac. Da li je ovo smela prognoza ili ne, pokazat će vreme. Nadamo se da je ovo nagoveštaj boljih dana omladinske škole Radničkog.